Daniel, končno si se vrnil po poškodbi, nisi sicer še povsem pripravljen, ampak kako se počutiš končno na treningih? Pa presretan sam što sam na terenu, prošlo su već točno 2 mjeseca od moje zadnje utakmice protiv Maribora. Naporno sam radio da bi se vratio i hvala Bogu napokon sam na terenu. Kako težko je bilo gledati igralce s tribune, strani, ko nisi mogel pomagati na igrišču? Pa nema gore od igrača kad zna da ne može pomoći suigračima na terenu, pogotovo u ovo razdoblje kad smo ušli u malu krizu. Bilo je teško gledati, zato sam jedva čekao da se vratim na teren i da im pomogem. Kako se počutiš zdaj na treningih, je vse to tako kot mora biti? Pa za sad je sve u redu, malo još čutim bolečinu, ali je sve u redu, nadam se da će biti ovako i dalje. Kdaj bi te lahko pričakovali nazaj na zelenicah? Pa ne znamo, ne znam, još vrijeme će pokazati.